Dobroveče, gledate Insider debatu. Moje ime je Suzana Trninić. Mediji su dužni da interes javnosti za potpunim, blagovremenim i istinitim informisanjem stave iznad svih drugih interesa. Obaveze novinara da tačno, objektivno, potpuno i blagovremeno izveste o događajima od interesa za javnost, poštujući pravo javnosti da sazna istinu i držeći se osnovnih standarda novinarske profesije. Pravo je medija da imaju različite uređivačke koncepte, ali je obaveza novinara i urednika da prave jasnu razliku između činjenica koje prenose, komentara, pretpostavki i nagađanja. Ovo su samo delovi kodeksa novinara koji da, ima i Srbija. Imamo i zakon koji kaže da je javno informisanje slobodno i da ne podlaže cenzuri. Srbija se po tome da svaka vlast želi svoje medije ne razlikuje od ostatka sveta, ali se razlikuje u tome što je tržište malo, novinari često lišeni odgovornosti i što se ogroman novac vrti u krugu povlašćenih pojedinaca koji su zbog toga spremni na sve. Dok oni profitiraju, građani ostaju uskraćeni za osnovno pravo koje im je garantovano Ustavom, pravo da o svemu budu informisani. Kako se postavlja razlika između slobode i anarhije, demokratije i autokratije? Time otvaramo ovu debatu i nije slučajno što se time bavimo dok traje izborna kampanja. Moji gosti večeras su predsednik NUNS-a Željko Bodržić, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Vladimir Radomirović, portar Pišteljka. Dobroveče. I sa nama je i Zoran Gavrilović iz Biroa za društvene istraživanja. Veliko vam hvala što ste ovde večeras. Želela sam da malo u jeku izborne kampanje pogledamo gde smo i kada je reč o medijima, načinu na koji se izveštava i načinu na koji političke stranke doživljavaju medije i odnose se prema onome što je posao novinara danas. Dakle, mi smo teorijski saglasni da sloboda medija je nešto što se nekako podrazumeva kao neki preduslov demokratskog društva. E sada, šta mi u stvari imamo u praksi? Dakle, kad je reč o medijima, ali kad je reč i o toj slobodi. Evo da krenem od vas kao predsednika NUNS-a. Mi smo tamo gde smo poslednjih godina. Šta više, mislim da se situacija vremenom pogoršava, bez obzira na silne radne grupe, sastanke, dolaske evropskih medijatora, izveštaje i sve ono što govori o nemilosrdnoj propagandi režima u većini medija, naročito televizijama sa nacionalnom pokrivenošću i većini štampanih medija. I ovi izbori će proći u tom tonu kao i nekoliko prethodnih. Znači, dominacija vlasti i lagano otvaranje nekih medija za te debatne emisije, ali to je sve ograničenog trajanja dok ne prođe izbori i dok se forma ne ispuni. A mi u suštini nemamo slobodan protok informacija, većina medija je zarobljeno, većina novinara je odlučila da budu propagandisti, nažalost. Ima tu i dobrih novinara koji su u nekom trenutku klecnuli i postali propagandisti. Tako da sve u svemu ništa ne obećava da će biti bolje. Bez obzira na sva obećanja, promene pravila, monitoringe, mi imamo opet, evo vidimo u ovih nekoliko nedelja, od kad je i zvanično počela kampanja, ali pošto smo mi kao društvo, od kad su naprednjaci na vlasti u permanentnoj nekoj izbornoj kampanji, i pre toga, kada su se pojavila prva imena protiv kandidata Aleksandra Vučića, videli smo kroz šta su oni prošli i kroz šta još uvek prolaze, bez mogućnosti da to na adekvatan, normalan način odgovore na takve, u mnogim slučajima, monstruozne optužbe. Tu je evidentan primer generala Zdravka Ponoša, koji samo što je najavio kandidaturu, on je prošao kroz ono jednu unakrsnu paljbu režimskih medija, a da nije dobio priliku čak ni na javnom servisu da kaže, odgovori, da jednostavno opovrgne neke optužbe koje mu se stavlja. Uzeo sam Ponoša kao primer, jer je on preuzeo primat koji su poslednjih godina imali ovi istureni predstavnici opozicije, Đilas, Jeremić i tako dalje. Stvari ste vi tu pokrenuli, imam neka pitanja, ali bih volela najpre u ovom prvom krugu da čujem od vas. Dakle, kolega Radomiroviću, se vi
Koliko možete da se saglasite sa onim što ste čuli od Željka? Pa, Željko i ja smo bili u jednoj emisiji pre par meseci gde smo se, čini mi se, složili da će ova izborna kampanja biti grozna i da će i mediji loše izveštavati. I sada vidimo da zapravo birači, oni koji treba 3. aprila da odluče kome će dati poverenje, čini mi se ovako gledajući sa strane, jer ja nisam dugo vremena politički novinar, bavim se nekim drugim stvarima, ali gledajući ovako kao prosečan posmatrač, mislim da birači nisu uopšte obavešteni o tome koji su programi stranaka, zašto se oni zalažu. I ovo što imamo, što je Željko pomenuo, to otvaranje nekih debatnih emisija, nažalost u većini slučajeva samo upotpunjuje tu jednu zbrku i onu zbrku koju vidimo svako večer, na primjer, u dnevniku RTS-a kad ide ta izborni blok, kada se puštaju propagandni neki spotovi stranaka gde vi posle 2 minuta ne znate ko je govorio, ko je šta rekao, ko se za šta zalaže. A ono što mene posebno zabrinjava jeste da kolege, čujemo dosta kolega novinara, da ne mogu da dođu do sagovornika i stranaka. Kad žele da naprave neku dublju analizu onoga što stranke nude, prosto ne mogu da dođu do sagovornika koji bi mi objasnio šta je politika neke stranke. A sad moram da postavim pitanje, jer negde se tu obojica slažete, pominjete da je debatne emisije kao jednu tačku koja predstavlja problem. I koliko ja vas razumem, dakle, da su i debate u kojima učestvuje i vlast negde pro forme, ako to mogu da... Ako sam vas dobro shvatila. Meni se tako čini, da. E pa zašto je taj stav? I to je ono što sam htjela da vas pitam. Kritikovali ste i ovu televiziju zbog toga što dovodi predstavnike vlasti u svoje emisije, ali zašto ne bismo dovodili i predstavnike vlasti i pružili priliku građanima da oni sučele stavove i te rezultate koje vidimo na bilbordima. Imate celu Srbiju oblepljeno sa dela govore. Pa ko će o tim delima da govori nego predstavnici SNS-a u ovakvim emisijama? Mene zabrinjava što dugo godina već vlast ne samo da pravi razliku između novinara, uslovno rečeno novinara koji su im odani i ovih nezavisnih profesionalnih novinara koji rade svoj posao kako taj kodeks koji ste rekli kažu. I oni su od nas u proteklim godinama napravili neprijatelje. Tom kriminalizacijom. Mogu da se ne slažu sa našim radom, ali zaista su mnoge naše kolege i koleginice prošle kroz tu harangu kojom se ne samo oni obezvređuju kao novinari, nego se dehumanizuju, kriminalizuju na najgore moguće načine. Meni je, naravno, ja sam to gledao i sa ono moje lokalne tačke gledišta odakle posmatram stvari i radeći kao novinar, to je da je jedan visoki predstavnik Srpske napredne stranke potpuno ugušio ne samo političku, nego i javnu scenu u mom gradu, da se ponašao već godinama neprikladno prema novinarima i prema drugim političkim oponentima i da ne zaslužuje da bude aboliran u jednoj finoj emisiji gde se, naravno, i vi ovde trudite da budete profesionalni i da... Ali zašto je to aboliranje? Ako se profesionalno postavlja pitanje i traži da se polaže odgovornost za rezultate nečijeg rada, zašto to vidite kao aboliranje političkih funkcionera? Opravdanje je, pošto verovatno ne znate ni jednog novinara iz Kikine koji bi vam rekao šta taj funkcioner, ime mu je Milenko Jovanov, je do sada radio, a da znate, upoznali bi vas sa situacijom, onda bi ta cela emisija, ja nemam ništa protiv da vi dovodite naprednjake, ali bi ta cela emisija trebala da ima drugu konotaciju, a to je da čovek prvo kaže zašto je radio sve to vašim kolegama i koleginicama, počeo od lokala, pa onda se prebacimo na viši nivo sa brojnim uvredama i podaštavanjem. E, to je ono što meni smeta. Znači, 5, 6, 7 godina se scena potpuno uništava. I sada želimo da primirimo scenu, ali tako što više ono što je u prošlosti rađeno ne postoji. Ja želim da čujem od njih zašto su oni to uradili. Zašto 6-7 godina sve pare iz lokalnih konkursa idu medijima koji su u suštini oglasne table režima. Zašto na takav način razgovaraju sa predstavnicima sedme sile.
zašto to rade u svojim medijima. Znate, ovo je u neko, imamo punu bazu podataka o napadima i pritiscima na novinare u kojima se vidi da sve prističe iz te medijske harange, da čak i onda obični ljudi, građani, krenu da ponavljaju te grozote koje čuju na televizijama od partijskih funkcionera, državnih funkcionera i od novinara koji su privrženi vlasti. I to je ono što bi trebalo prvo uvek da raščistimo sa njima. Znači, mora i da postoji neka odgovornost za ovo što smo, u čemu mi sada živimo. Tome ja mislim da ni vi, ni ja, ni vlada, ni Zoran nismo doprineli. Mm-hmm. Nego je doprinela jedna strana koja se tako zvetski ponašala prema nama da je meni zbog mojih članica i članova teško da pristanem na tu vrstu, kako kažem, abolicije. Odnosno, normalizacije nekog Milenka Jovanova ili nekog čoveka koji je na takav način se ophodio prema svima nama. Da, ali, hajde da, nije samo reč ovde o ovoj televizijskoj kući. Dakle, reč je o svim onim medijima koji profesionalno bar pokušavaju da rade svoj posao. Dakle, trude se da profesionalno rade. Zar im ne bi trebalo onda ipak pružiti neku vrstu podrške? Ja mislim da i reći uz vas smo i odlično je što pokušavate da razgovarate o odgovornosti. Ja ne razumem što nisam rekao uz vas. Ja svim srcem sam uz televiziju Insider. Taj deo, taj segment, to postoji neslaganje u našoj zajednici profesionalnih, nezavisnih novinara. Mi smo većina u istom udruženju. Neki su i UNS-u. I UNS ima zaista članova i članica koji rade profesionalno svoj posao, kao i ovde. Znači, i mi tu imamo i dilemu kod nas kako postupati sa uzurpatorima. Kako sa okupatorima raditi. Znate, ovo je sad prešlo, izašlo iz svih okvira. Ovo nije normalno vreme. Mi se pravimo da je normalno. Mi krijemo svuda oko nas. Ali ne možemo da dođemo do normalnog nekog vremena ako vi koristite reči kao što su okupator. Kako ćemo, mislim, hoću prvo da nešto, možda nisam bio dovoljno jasan. Dakle, ja podržavam debatne emisije. Ovo kako, na primjer, se one vode na RTS-u jeste nešto što je samo pro forme, jeli? I prosto tu birači ne mogu da saznaju dovoljno. Nama nedostaje da novinari sami istražuju koje su politike stranaka i programi. Ali, kažem, tu imamo problem što sada, kad vi pozovete nekog funkcionera neke stranke, u najvećem broju slučaja, to čujemo od mnogo kolega, on će ili tražiti neku dozvolu od vrha stranke ili će odmah odbiti razgovor. I to je veliki problem za novinare. Kako da izveštavaju? A druga stvar, ovo što Željko kaže, pa zar bi mi sad trebalo da posle tvita Dragana Đilasa, gde on napada koleginicu Ivanu Jasnić iz Blica, da više ne zovemo Dragana Đilasa ni u kakvu emisiju. To je isto ovo što Željko pominje da radi Milenko Jovanov u Kikindi. Ali zbog toga treba da zaboravimo da Dragan Đilas postoji i da ga ignorišemo ili ćemo ga dovesti u neku emisiju pa ga pitati zašto napada novinare. Da, Dragan Đilas, Vladu, ne može da liši nikoga iz Blica njegove plate, njegove egzistencije, njegove bezbednosti. A to ovi mogu, i to su na delu pokazali. I godinama mi beležimo da se prema nama ophode, kao što sam rekao, kao što nas i nazivaju, stranim plaćenicima, domaćim izdajnicima, ljudima koji su povezani sa Belovukovim, ne znam čijim klanom. Sve to bilo na repertuaru proteklih meseci, godina. To je, da, a mi se trudimo Đilas, zaista dok je bio gradonačelnik i vlasnik marketinške agencije, imao je sve alate da nekog ostavi bez posla ko bi se zamerio njegove politici i politici njegove stranke. Pa zar danas treba da kažemo Dragan Đilas nam ne treba u debatnim emisijama? Ne, treba nam i da zamenjuješ teze, izjednačavaš nešto što se ne može izjednačiti uopšte. I to je ono problem našeg društva. Pokušavamo. A za tebe su neki političari. Jedan deo scene pokušava da pokušava da izigrava neku sredinu, sredina nema. Jer ovde je jedna strana potpuno zgažena. U našoj branši postoji ljudi, mnogi koji su se povukli, koji su se uplašili, a ima i ovi sa stokholmskim sindromom koji na neki način već se sasli sa svojim, otmičarom i saživeli i žive tako, navikli smo se.
I najgore što smo se navikli i što pred svake izbore pristajemo na nešto, a vidimo to, ako dođete kod mene u Kikinu, oni su već dobili izbore. Kakvi mediji? Nema ništa. Imate jedne novine koje ja uređujem, koje ne mogu da dobace dalje od dva kvarta u Kikindi. Mi ne možemo da dođemo do oglasa, ne možemo da dođemo do konkursa, ne možemo da dođemo do sagovornika, već 7 godina. Ja nisam baš toliki mazohista da posle 3 godine odbijanja svih naprednjaka da nam daju izjavu, da nam daju zakon o informacijama od javnog značaja podatke. Pa izvinite, mi imamo granice neke. Pa zaista ja pristajem, ako se svi složimo da smo u logoru, kao Jevreji, pa da se pomirimo sa sudbinom. A ako je tako, recite. A nije tako. Znači, još uvek postoje vatre i ja mislim da treba ljudi otvoreno da kažu. Ovo je jedna uzurpatorska vlast koja je zarobila medije, mi se pravimo da to ne vidimo. Uglavnom, trudimo se da izjednačimo čoveka koji je zgazio sve nas više puta, kriv je za mnoge stvari, od one zapaljene kuće u Grockoj, do pretučenih novinara po lokalu, šikaniranih porodica, otpuštenih ljudi. I sada je on bara sa ovima, nije nikom dlaka z glave falila. Jeste, bila je vlast koja je i tada želela da vlada medijima. Ali ono nije uporedivo sa sadašnjim stanjem. Ovo je unutrašnja okupacija i mi smo zarobljeni. A ako ne želimo to da kažemo, hajde da se dogovorimo da tako živimo i da se predamo. Ili da glumimo kao neku normalnost. Nije normalno. Da prepustim vama u stvari, da probamo mi kroz istraživanja. Dakle, jel postoji sredina neka ili mi moramo da gledamo ovako sa dva potpuno različita pola? Ne gledamo mi, Suzana. Ja ne gledam, ja sam trpeljiv. Ja želim godinama da uspostavim kontakt. Ali ne žele. Njima smeta zarez, kamo li tekst o njihovoj vlasti. Pa ne mogu ja da pišem o semaforima i asfaltu. Dobar, čekaj, mi se pravimo ludi da ti nisi bio član neke stranke. Pa šta ti? I da te oni napadaju što si bio član stranke, funkcioner neke stranke. I opet ću biti. Nisi bio novinar, nego si bio funkcioner stranke. Opet ću biti, neću da budem takav novinar kao vi, što izigravate kao ona. Vi ste na sredini, sada ne vidite šta se dešava u društvu. Pa nemoj, Vlado, tako. I bit ću ponovo građanskog saveza. Mogu ja da pomognem se. Zato što je to tolika manjina. Ja sam 90. prišao ljudima koji su od nas 100 izlazili na trg da se borimo protiv ovih bezumnika koji što bi sada ponovo da ratuju. Tako sam i ušao u stranku, zato što živim u više nacionalnoj sredini gde su ljudi sa šubarama isterivali Mađare iz kuće. Šta pričaš? Ja ću da probam sa istraživačkom istinom koju prikupljamo putem naših monitoringa medija i istraživanja javnog mnjenja, odnosno analizirajući javnost u Srbiji. Ono što naši monitorizi govore jeste da situacija iz 2012. i ovo što danas imamo, teško može se porediti. 2012. smo imali promociju vlasti. I zaista, znači, tada prosto po našim monitorizima, tada čak i SNS je na televizijama koje smo mi tad pratili, to su bile televizije sa nacionalnim pokrivanjem, plus Studio B, plus TV Vojvodina, i vlast i opozicija u dnevnicima su bili pozitivno predstavljeni. Da objasnimo ljudima kad kažete pozitivno predstavljeni. Što to znači? To znači da su prosto imali priliku da pričaju, a da ne budu pitani. Znači, prosto, i tada je se negdje 2008. uspostavio taj mehanizam da ovo o čemu je vlada pričao, da u izbornim blokovima vi u stvari nemate nikakva pitanja, nikakve razgovore sa ljudima koji su u izbornoj kampanji, nego političke stranke pošalju svoje promo materijale, i onda prosto novinari to malo skrate možda i to sve. I prosto nastaje sistem propagande u samim dnevnicima. Ono što želim malo dublje da pogledam. Što je naš glavni problem? E da, danas, to sam isto na svojoj koži osetio, danas vi imate propagandne medije koji etiketiraju ljude koji imaju različita mišljenja od vlasti. Znači, jedno istraživanje koje sam uradio je bio povod da se čitava hajka sprovede. Pri tom, ja sam to svoje istraživanje poslao Međunarodnoj asocijaciji istraživača javnog mnjenja, koji su pogledali, primili me u članstvo. Ja sam postao nacionalni koordinator za Srbiju, Svetske asocijacije za istraživanje javnog mnjenja. Znači, prosto na način da bi me zaštitili. Šta hoću ja kažem? Ono što je razlika, znači, 2012. godine imamo promociju, koja takođe nije dobra bila. Znači, nismo imali tu realnu sliku i mislim da je se
da jedan od razloga što je bivša vlast 2012. godine izgubila vlast jeste što je previše ulepšavala realnost. A ko je kriv za to? Dakle, za nedostatak realne slike u medijima. Mediji ili politika? Ono što ja mogu da, što bi se rekao, teorijski uopštim iz naših istraživanja, i ovdje sam to zapisao jer su me kolege inspirisali, imamo dva izazova, da tako kažem. Jedne strane, ili Vlada ili Željko su rekli, neodrživi mediji ekonomski. Znači, mediji ne mogu da opstanu na tržištu jer nema dovoljno ekonomskih uslova i to kontroliše vlast, pre svega. Kapital onako gleda koga će da podrži, da se ne zameri vlasti. I sa druge strane imamo jednu apolitizovanu javnost. I prosto to je prostor gde političke stranke žele da kontrolišu medije. Znači, prosto što imamo? Imamo neodržive medije sa ekonomske strane. S druge strane, znate što, vi kad uradite istraživanje i pitate građani koliko ih interesuje politika i politički program, znači ovakve emisije, zbog tog apolitičkog duha koji je pomognuti sa ovom prosto pinkovizovanom stvarnošću kroz razne realitije, vi u stvari imate jako malu zainteresovanost ljudi da se stvarno bave politikom, da pogledaju ovakve emisije. I zato političari ne dolaze u emisije. Jer oni očekuju od medija da kada ja kao politično dođem kod vas u emisiji, da budem pitan ono samo što je pozitivno za mene. Znači, koliko kilometara puta sam izgradio, odnosno koliko ću kilometara puta izgraditi u sljedećem mandatu. Znači, političari od medija očekuju da oni budu njihova propagandna glasila. Ono što je veliki problem, ja se kažem još jednom, znači, mediji nisu održivi. Sa druge strane, i to prosto da kažu, mi imamo jedno regulatorno telo koje ne radi svoj posao. Bez te regulacije, sa jedne strane, i profesionalne samoregulacije kroz strukovno udruženje, vi ne možete imati slobodne novinare. Zašto? Zato što novinari nemaju svoja leđa, odnosno, ako će vlasnik medija da prosto objavi nešto, zbog čega će sutra doći finansijska inspekcija, a on ima problem sa poslovanjem, on će svojom novinaru reći, ne bavi se tom temom. Dobro, ali znači imamo regulatorno telo, imamo nadzorno telo ili nadzorni odbor tog tela. Mali REM. Imamo mali REM, imamo veliki REM. Imamo... Nadzorni odbor Skupštine Srbije. Vreme. Znači... Svega imamo samo javnost. Da, sad me samo... Dakle, kad sve to već imamo, zašto onda imamo ovakvu sliku gde mi ovih prvih 10-15 minuta... Zato što imamo partiju koja je jača od države. Tačno. Imamo čoveka koji je na čelu države i u stvari vodi ovu državu faktički od 2012. koji još uvek nije imao ni jedan duel sa svojim političkim supadnikom, koji bira gde će da ide, koji se svađa i otvara teme. I jednostavno, to nije normalno. To nigde ne postoji u Evropi. Dobro, ali moramo da budemo sad barem malo objektivni da pogledamo kako je to bilo ranije. Ja se ne sjećam nijednog duela u kojem je bio Tadić tokom izborne kampanje, osim kad su ulazili u drugi krug, pa je bio sa Nikolićem. Ali si ti i drugi pravili emisije u kojim su ljudi debatovali. Iz demokratske stranke dolazili. To je potpuno laž koja se isto tako nametnula da je pre 2012. da radikala, naprednjaka, ne znam nijakoga nije bilo. Meni je ono od tih prozivki, da li sam se ja opredeljivao, spasava to što postoji arhiva mojih novina. Iz koji se jasno vidi kakav su tretman imali naprednjaci, ovi drugi neki ljudi iz opozicije, a kakav su tretman imali ovi koji su na vlasti. Demokrate, ligaši, kod mene u Kikin. Znači, to je meni ona, evo, izvolite pa mi recite posle toga da li su oni u nečemu bili uskraćeni. Isti taj Milenko Jovanov. I bilo koji drugi koji u tom trenutku kritikovao lokalnu vlast DS-a. I to mi je bilo imperativ, kao svakom novinaru. Pa vlast gledam, oni dele lovu, oni su moćni. Ovaj se oblači kod Gucija, ovaj tamo. Predsednik je išao na more sa paštetom. Sad se oblači za naše pare u delu od 100.000. Pa zbog toga mora da nam odgovara. Pa treba jednostavnije da objasnim građanima zašto su oni na udaru i zašto mi novinari moramo prema njima da budemo okrenuti. A ne da ja sad se okrenem i počnem da pričam o Đilasu. Mislim, to je potpuno irelevantno u ovom trenutku. Ono što samo bih dodao ovde, znači, pošto sam na neki način bio svedok toga, svi se sećamo čuvenog izveštaja Saveta za borbu protiv korupcije u medijima 2011. godine. Koliko je prosto taj izveštaj bio prisutan u javnosti.
Isti izveštaj napravljen 2015. Nigde ga nema. Savet za borbu protiv korupcije... Čekaj, taj izveštaj 2011. Nije bio nigde u medijima takođe. Odnosno, kad je bio, napadan je. Bio je napadan. Napadan je Verica Barać. Da, napadan je Verica Barać. Ali je prosto, taj izveštaj je otvorio mnoge teme. Od koga je Verica, podsjetite me? Ne, znači, ovako, savjet... Napadana je možda od vlasti. Od vlasti. Ali je da, medijima bio izveštaj. Samo završaj. Znači, savjet je bio kadar i volja da uradi te izveštaje. Ljudi nisu više među nama, ne mogu sad glupo je da pominjem imena, ali napadana je od strane novina. Pa ja sam bio saradnik savjeta, ja to znam. Ja sve znam, znači, samo hoću nešto pričam. Danas savjet je pred gašenjem. Danas je savjet uradio izveštaj o Černiju, Jaroslavu Černiju. Proverite da li je ta informacija bila na RTS-u. Da li, gde je u medijima to što je bilo? Da li danas, šta bi danas bilo sa Vericom Barać da je ona, da napravi danas izveštaj takav? Znači, prosto, ono što hoću da kažem, znači, suština jeste da mediji su danas pod kontrolom vlasti, postali su sredstvo propagande i imamo zarobljenu javnost. Ne kažem da je do 2012. bilo sjajno, bilo je puno problema. Na kraju krajeva, mislim da je jedan od velikih problema jeste to što taj proces privatizacije urađen kako je urađen. Nastalo je dosta tranzicionih gubitnika, pravosudna reforma je također loše urađena. Sve to dovelo do prostora. 24 slučaja. Zašto danas nemamo priču o tome što je urađeno od čuvena 24 slučaja kojima se bavio Savjet za borbu protiv korupcije? Zašto čovek koji je napisao knjigu o tome nije gost ni u jednom mediju? Znači, Siniša Janković, policijski službenik koji je radio na 24 slučaja, napisao čitavu knjigu kako je to sve radio, njega nigde nema u medijima. Ima ga. Znači, u ovim, koje ne mogu da dobace. Znači, prosto, šta mi ovdje imamo? Imamo dominantne medije, to su televizije sa nacionalnom frekvencijom, gde se vlast promoviše, imamo ove male medije koji se bave profesionalnim stvarima. Vlado, sam znaš, koliko tvojih slučajeva je bilo, na primjer, na RTS-u kojima se baviš? Radiš posao države, ajde da budemo realni. Znači, prosto, nemamo slobodne medije. Mi imamo analize, sad prosto ovde da vas ne zatrpavam. Teme koje prosto su slika javnosti u velikoj meri zavisu od onoga što želi predsjednik Srbije. Prosto postoji statistička veza između tema koje on nameće i dominantnih tema. Kad se to napravi, znači imam ovde analizu, pokazat ću vam. Znači, prosto diktiraju se teme, propozitivno izveštavanje i dominacija medijska. I vi prosto nemate prostor da otvorite neke druge teme. Znači, tema unutrašnje politike, tema ekonomije, tema Kosova, to su tri teme oko kojih se sve vrti, ostalo ide sve. I druga stvar, vi imate situaciju da predsjednik Republike krši Ustav. I pazite jednu stvar, sad se postavlja i etičko i pravno pitanje. Da li to mediji treba da prenose? Znači, da li predsjednik Republike kršeći Ustav, član 112, gde jasno se kaže šta radi, odnosno kršeći Ustav time što radi poslove vlade, a to je definisano članom 123 Ustava Republike Srbije, on krši Ustav. Da li to mediji smo... Evo, znači, to je, evo, vi ste troje novinara, da li je to etički prenositi, o tome izveštavati i gledati, što bi se rekao, okrenuti glavu na drugu stranu kao da se Ustav ne krši? Njegova stranka sama 2012. rekla da je to kršenje Ustava i Tomislav Nikolić je podneo ostavku. Upravo zbog toga. Jeste. I šta ćemo sada? Evo sad, znači, i ti ja se bavim u borbom protiv korupcije. Ali ja ne bih da mi pitamo nas ovde šta ćemo sada, ja bih da mi porazgovaramo o tome, ako mi već imamo... Dakle, ovako. Znači, mi smo, i da se vratimo nekoliko samo koraka u nas, dakle, mi smo imali one međustranačke pregovore koji su rezultirali time opozicija bojkotovala izbore zato što nema slobodnih medija, sastale se stranke, sele, porazgovarale i izrodilo se nadzorno telo za kontrolu medija. Mi sada ovde, stranke danas izlaze na izbore, mi se sada ovde ubismo oko toga ko je s kim, ko je za koga, kako... To nije naš posao ovde. Dakle, ja sad samo pitam šta rade nadzorna tela za kontrolu medija, šta rade, kome se to prijavljuje i na koji način bi to trebalo da funkcioniš. Pazite jednu stvar. Izvinite, molim, znači prosto. Mi nema, znači, iskreno rečeno, za mene neverovatno da neko ima ideju da će stranke da sednu i da se dogovore koji će zakon da se poštuju. Znači, mi smo u tim pregovorima. Čemu je i doprinos dala Evropska unija?
poništili svoju državu i vladavinu prava. Znači, mi imamo u Ustavu i u zakonima medijski definisano ko šta radi. Pa dobro, računam, ako tu su stranke, to je bilo i na fakultetu političkih nauka ja sam sociolog, ali volim da čitam zakone. Znači, Ustav u Srbiji u članu 5 piše da stranke ne mogu da preuzmu posao države i da rade njen posao. Ti pregovori i razgovori gde su se oni dogovarali koliko će da poštuju Ustav i zakone, da prave nova tela, je skandal. I da imamo Ustavni sud, on bi to na to reagovao. Ne, šta mi imamo? Mi imamo neki dogovor, pa sad imamo prosto telo, to privremeno telo za praćenje medija, koje bi trebalo da radi posao REM-a, a REM sada u stvari neće da radi svoj posao. Znači, prosto imamo produkciju institucija koje ne rade svoj posao, a onda dolazimo do ovoga, do principa ko je jači, on prosto kontroliše medijski prostor i šta, ovo čemu je Vlada pričao, znači, odlučuje da li će da dođe u emisiju, da li će da polaže račune javnosti. Jer, da vam kažem stvar, vi kao televizija, odnosno bilo koji medij, nikada neće moći da uradi, da se bavi svojom funkcijom i da bude, što bi se reklo, neko ko nadzire i drži vlast odgovorno, bilo koju, ukoliko vi imate jaču stranku, odnosno gde su političke stranke jače od zakona i gde mogu da kažu, što me briga, neće dođi kod vas emisije. Je li to produkcija tela koje, samo tela koje ne rade svoj posao? Pa da, umjesto da rešimo problem jednog tela, dakle, organa regulatornog koji treba da radi svoj posao, umjesto da rešimo uzroke njegovog nereagovanja, mi smo, odnosno neko je rešio da napravi neko novo telo. Dakle, to je jedna birokratizacija koju ja ne razumem. I hoću samo da kažem na ovo što je Zoran rekao, dok sam bio predsjednik Udruženja novinara, mi smo bili pozvani da učestvujemo u tim međustranačkim razgovorima i odbili smo taj poziv jer smo smatrali da prvo nije posao stranaka da uređuju medije, da određuju kako će medije izveštavati i drugo, taj sastanak je bio zatvoren za javnost i smatramo da nije mesto novinarima na sastancima koji su zatvoreni za javnost. I evo šta sad imamo kao rezultat. Dakle, imamo neka tri tela koje se bave medijima, a građani nemaju nikakvo poboljšanje medijske situacije kao ishod rada tih tela. A to sad zavisi samo od koga? Dakle, ko u redu? Treba da očekujemo da sistem bude takav, da postoje uslovi. Pa treba da imamo članove REM-a koji neće zvati ovoga šefa da pite kako da odluče i da li smeju da se bave svojim poslom. To je toliko jednostavno. Mi imamo zarobljenu državu, znači partijski. Treba imamo skupštinu, ali prosto evo, znači ja već dve godine. I mi izmišljamo razne stvari, to i oko radnih grupa za bezbednost i oko ovoga. Koliko smo se borili oko lokalnih konkursa koji vidimo 2016. nakaradno urade, pa dođemo do nekih sastanak, pa ih molimo da to se... Ne, opet se dešava, svake godine se pogoršava taj disbalans u raspodeli novca između onih koji služi. Mi gubimo veliko vreme, trošimo i energiju da nešto pomerimo, a to sve piše. Par meseci vrati sve nazad. Sve se vrati nazad i to sve piše u zakonu. U poslednjih godina su i NUNS i UNS i druge asocijacije medije i novinarske udruženja, ali UNS i NUNS kao dva najveća, dosta zajedničke stvari uradile što se tiče zakonodavne stvari, što se tiče medijske strategije i to na papiru izgleda dobro. To nije sporno. Mi smo dali svoj doprinos i želeli smo zaista da se poprave stvari zakonski i da nakon toga se oni koji sprovode zakon drže tih slova. Ne, mi izbegavamo to, onda se stvori problem, onda formiramo jednu radnu grupu, pa drugu, pa komisiju, pa sada umjesto velikog REM-a mali REM i sve u suštini u službi te uslovno rečeno normalizacije i davanje legitimiteta ovome nakaradnom u svakom smislu sistemu. Jer mi imamo problem počevo od javnog servisa koji isto ima zakon po kojem bi trebao da se vlada, a ne vlada se. I imamo problem sa televizijama koji koriste nacionalni resurs, koji se ne vladaju. Znači, REM je mogao davno tim porodičnim televizijama koji se od jutra do sutra bave politikom i realitijem da oduzme dozvole. Na primjer. Ja samo mogu, znači, prosto centralna institucija u svakoj demokratskoj državi je parlament. Odnosno, zakonodavna vlast. Šta mi imamo? Znači, ja na to ukazujem već dve godine.
Mi imamo mehanizam da predsjednik stranke, koji je predsjednik Republike, koristeći statut stranke, izabere ko će da bude poslanik, podrži ga u kampanji i ti ljudi koji su poslanici, po ustavu treba da kontrolišu tog istog predsjednika, oni to ne rade. Imate analizu profesora Tanasija Marinkovića sa Pravnog fakulteta, koji je čovjek lepo pokazao, 25 puta samo u oblasti pravosuđa predsjednik Republike je prekršio ustav. Nijednom poslanici nisu svoje pravo iskoristili. Zašto? Zato što znaju da ne bi kao poslanici zanoćili da to urade. I to je čitava priča. Znači, zašto REM ne radi svoje posao? Pa zato što zna da ima većinu u Skupštini koja neće otvoriti pitanje. Dobro, aj, ako je tako sa telima, šta je sa medijima? Zašto mediji... Pa ne održio je ambijent. Dakle, sad pričamo o kodeksu. Dakle, mi imamo i kodeks. Rade mediji, Suzana. Imamo i zakon. Evo, vi radite svoj posao. Možda se ja ne slažem kad dođe neki naprednjak, ali to je obaška, to je moja lična. Ali imate, ima ovi istraživački, evo, tu je Vlada, CINS, KRIK, OBIJEN. Ima ovi medija, televizija, Južne vesti, još nešto što je preteklo po Srbiji, ali to je zaista i ta lokalna scena isto govori gde smo mi danas. Jeste vi imali razgranatu lokalnu scenu i dosta medija koji su otvoreno, barem koliko toliko izveštavali svoje sugrađane o onome što se dešava. Ali to je u dobroj meri isto tako uništeno. I imate ovo par profesionalnih kablovskih televizija koji su isto sada u neprilici, zašto godinama ne mogu da dobiju drugu stranu, zato što su napadani baš brutalno svih ovih godina. I naravno da imate i kod njih taj uslovni refleks da se okreću, a to i 90-ih bilo, i nas je Milošević sigurno u tabor opozicije, zato što je bio odvratan prema nama, pa nas je ubijao, tukao, hapsio, ne znam nije šta. Pa normalno da će ljudi se zaštititi nekako od takvih tipova. To je danas isto slučaj. I to je ogromna manjina u odnosu na ono, pre svega javni servis, da je na sreću, ali i nažalost, postoji potencijal da se pravi. I vidite vi kako iskaču nekada emisije, da vidite tu da tamo postoje novinari sa profesionalnim darom, da znaju da naprave, ali su skučeni, oterani u neke druge redakcije. To je osnovni problem, a posle toga idemo na ove ostale moćne televizije koje su zaista potpuno zarobljene u tom političko-informativnom smislu. Dobro, a ko je zarobio? Dobro, a ko je zarobljen kad pričamo, na primjer, o žutoj štampi? Dakle, mi kad ne možemo da zanemarimo tabloide. Dakle, mi sad govorimo i vi kad pominjete i nas, pominjete sve ove ostale televizije, pominjete istraživačke medije. Da ukrademo od Ivana Čolovića, profesora. Tabloidi jesu proizvod demokratije, otvorenosti društva. I tabloidi ne postoje u diktaturama, nego postoje u demokratijama, gde oni prelaze neke granice. Ali ovde kod nas ovo nisu tabloidi, jer su oni u suštini politički pamfleti. Tabloidi svuda postoje, ali gledaju kako da zagolicaju pažnju publike sa nekim skandalima, sa ludostima, prelaze često granicu dobrog ukusa, budu kažnjeni sa velikim kaznama zbog toga, ali njima u interesu da se vlast menja, da oni mogu da kritikuju svakog premijera. I nezavise od vlasti. Predsjednika, nezavise od vlasti. Ovde direktno ovi tabloidi, takozvani, zavise od vlasti, i oni pripremaju teren ovim velikim televizijama za tu harangu koja se sprovodi u nekoj okolju. Samo pogledajte koga je REM stavio na listu za monitoring i sve će vam biti jasno. Znači, prosto, pored televizije sa nacionalnim frekvencijama, oni su stavili dve televizije koje su, navodno, pri tome, na te dve kablovske televizije oni nemaju pravo da primenjuju zakon, jer prosto to su televizije koje su osnovane u Luksemburgu, njihova nadležnost je regulatorno telo u Luksemburgu, a onda su se, da bi unapredili svoj monitoring, dodali Al Jazeera i Insider. Pri tome, nije im palo na pamet da stave Studio B, iako imamo beogradske izbore. Nije im palo na pamet da stave, na primjer, Euronews, koji je osnovan od Telekoma. Nije im palo, znači, Tanjug, koji je dat... Znači, on nije prodat, nego je prosto iznajmljen. Tako da prosto ni tu nemamo medijski diverzitet kada je upitan, jer kada se radi jedan monitoring medije, to je prosto, to je ODIHR-ova i OEBS-ova metodologija na koju se inače REM poziva, vi morate da u tom monitoringu, u tom uzorku,
imate sve relevantne medije i kada je u pitanju vlasništvo, i kada je u pitanju publika koja ih gleda, i kada je u pitanju programski sadržaj, sve. Ne, šta? Ovdje se koristi monitoring od REM-a da bi se prosto vršio pritisak na one medije od kojih se očekuje da će možda da napadaju vlast. Primer za to su rezultati monitoringa, gdje vi sad imate jednu neverovatnu stvar. Iskreno za mene, znači to je ono, raritet da vi prosto u monitoringu nađete da je, ne zato što sam ovdje, prosto insider je negativno se ponašao u posmatranom periodu, dok je na Pinku postao medijski diverzitet, odnosno trećina je bila negativno konotiranog programa, trećina neutralnog i trećina pozitivnog. Znači, zaista, znači, prosto ono, ja sam kritikovao tu metodologiju, jer ta metodologija nije u skladu s onim što ODIR i OEPS prosto koriste kao metodologiju, sad da vas ne zamara s tim, nego prosto govorim o toj zloupotrebi. A taj REM je samo slika parlamenta koji je pres služba predsjednika i ništa više. E sad, kad kažete negativno, to znači da sve ovdje što ste vi rekli u ovoj emisiji... Se broji. Kritiku, broji se vama. U kritiku, broji se nama kao... E, da, ovo Željko jako dobro rekao. Znači, metodologija, ajde, znači, ODIR-ova metodologija meri šta vi pričate o sebi i o drugima. Za razliku od REM-ove metodologije, gde činjenica da su pozvani ljudi koji baš i nemaju tako lepo mišljenje o vlasti, vaša emisija je odmah negativna. Znači, odmah negativno konotirana. Znači, prosto ta metodologija koju oni koriste je prosto napravljena tako da vi, na primjer, opet se vraćam na taj dnevnik jer to je kršenje zakona i etičnog kodeksa. Znači, u onom delu gde se predstavljaju aktivnosti stranaka, tu je, na primjer, znači, neko ko se bavi očitom propagandom, novinarci su se tu po REM-ovoj metodologiji neutralno predstavljaju, jer njega nema. Njega nema. Dobro, ali vi sad sve vreme govorite u televizijama. Šta je sa štampom? E, i još jedna stvar. Regulator, bože, ovo privremeno telo je trebalo da se bavi monitoringom štampe. Ne rade to. Zašto? Znači, u štampi neka cveta hiljadu cvetova, a mi... Pa ne može da se ovaj cveta, ja dolazim iz štampe, znači štampa po prirodi sada stvari pada i po tiražima, po uticaju, ali i dalje kod nas postoji čitalačka publika i ono što je ujutru bitno kod štampe, ona nameće neke teme, ako ozbiljne novine stave neku temu, pa posle to mogu televizije da razrađuju. Mislim da su zarobljeni, novine su skoro sve. A šta tu radi posao? Šta tu radi Savet za štampu? Šta radi Savet za štampu? Pa evo i vlada i ja možemo isto da kažemo. Vi ste pomenuli kodeks novinara i... I zakon o informisanju i svašta. Ali pre svega kodeks novinara. Meni je žao što, eto, dok sam bio predsjednik UNS-a, nismo više uradili na tome da se aktivira sud časti. Imali smo nekoliko zajedničkih sednica sa sudom časti NUNS-a, ali mislim da je tu jedan od ključeva kojima možemo da uključamo bolje informisanje. I dok sam bio predsjednik udruženja, bio sam protiv licenciranja novinara, jer mislim da država ne treba da određuje ko će biti novinar, ali mislim da udruženja treba da svi novinari treba da budu članovi udruženja. Neki zaberu koje će od ova dva nacionalna udruženja kojim će da budu, ali onda moraju da poštuju kodeks novinara, postoje sudovi časti koje će raditi svoj posao. Ako neko pregrši kodeks, može da izgubi licencu, odnosno da prestane da bude član udruženja i da time više ne može da bude novinar. To je možda jedno rešenje. Ali zašto se čeka? Šta je problem da radi, da funkcioniše sud časti? Evo, to je znači samo između nas. Pa zato što doba deo novinara nisu članovi naša dva udruženja. Imate to problem i sa Savetom za štampu koje je samo regulatorno telo i pitanje je zašto neke novine ne žele uopšte da prihvate jurisdikciju Saveta za štampu ili ako ih prihvate. Ako prihvate, ne žele uopšte da se osvrće na odluke komisije za žalbe Saveta za štampu. I to je ono što je problem što nam treba da se naučimo. To je neki skandinavski model gde je zaista nekom novinaru veliki šamar ako doživi da na Savetu za štampu dobije negativnu ocenu i da se utvrdi da je kršio kodeks. I vi vidite iza ovih, evo sad poslednji monitoring Saveta za štampu pokazuje da titno, uslovno rečeno, tabloidi i dalje drže taj tempo urušavanja
i profesije, i kodekse, i zakona i ne žele da posustanu. I naročito ako želi neko da se zakači sa njima, taj onda tek prolazi kroz sito i rešeto. Čitala sam neku analizu Cebrisa i videla sam tamo jednu zanimljivu poruku. Ako bi van sudska kontrola medija radila svoj posao kako treba, onda sudska kontrola ne bi uopšte ni bila potrebna. Regulaciji, samo regulaciji. Dakle, koliko, jeste. Dakle, koliko, onda je to šta, na odgovornosti, pa ne može ni da bude samo dva udruženja, da li ćemo i na koji način sami kontrolisati sobstveni red. Da, samo kad bi sve vodeće novine bile članice Saveza za štampu. Ali mislim, zbog udruženja i asocijacija. Znači, Savez za štampu je okupio i velike udruženja i velike asocijacije medije. I to je onako dobra polazna osnova. E sad je pitanje da li žele svi mediji da uđu pod jurisdikciju. To je za mene, na primjer, bavio sam se time i istraživao sam profesiju u Srbiji i to je za mene neverovatno da neko želi da bude novinar, sociolog, bilo šta, a da ne pripada strukovnom udruženju. To je prosto nešto što je neverovatno, iskreno. I to u stvari govori koliko ti ljudi pitaju da li su novinari. Znači, postoje freelanceri, postoji sad mišljenje Saveta Evrope da treba da se ne ceni možda to što je neko član udruženja ili ne, ali samo to autorsko delo. Ali ako vi napravite autorsko delo koje je najobičnija propaganda, kako možete sebe da nazivate novinarom kad vi to niste? Znači, prosto, vi kad pogledate dnevnu štampu u Srbiji, odnosno ono što se kolokvijalno zove tabloidi, a to nisu tabloidi, to su sredstva promocije i propagande i odmazde, tu nema novinarstva. A pogledajte, da prizvite samo u odbranu novinara, kolega, pogledajte kakvu su propagandu vršili američki mediji 2003. pred invaziju, 2002. treće pred invaziju na Irak. Pa opet ne možemo reći da to nisu neki novinari. Možda su pogrešili, ne možemo biti toliko striktni, jeli? Potpuno se slažem. Ali možda neko da pogreši, ali ako neki novinar stalno radi takve neke stvari, gde ignoriše činjenice, ignoriše jednu stranu, napada nekoga bez osnova, onda to može zaista biti u nekoj budućnosti osnov za neke sankcije. A zašto u budućnosti? Dakle, mi ovdje govorimo o decenijama jednog istog problema i dalje govorimo da taj problem živi danas i dalje se govori da ćemo mi u nekoj budućnosti da pronađemo neko idealno rešenje. Ono kako ja vidim, znači ja vidim regulaciju i samoregulaciju kao dva procesa koja prosto idu jedno sa drugim. I vi prosto, ako imate, znači ako ja vam dam resurse, da vi ne budete novinara, da se zovete novinarom i da radite posao za mene, a imate strukovna udruženja koja nazivate da su strani plaćenici, da su ne znam šta sve, onda je to sasvim normalno stanje. Znači, prosto ja vam kažem, znači, nije ovo problem. Imate još gori problem kad su u pitanju istraživači javnog mnjenja. Tu ne postoji ni kodeks, ni strukovno udruženje. Problem istraživanja javnog mnjenja je jako veliki ovdje. Kako se predstavljaju sve. Znači, ja ću praviti jednu studiju zajedno sa Svetskom asocijacijom za istraživanje javnog mnjenja posle ovih izbora i izaći s njim. Šta se sve ne poštuje? Šta se sve ne poštuje? Znači, prosto mi ovdje imamo ozbiljan problem i mislim da je to jedan od mehanizama vladanja. Da prosto struka se deprofesionalizuje i da vi prosto iz tog, što bi se rekao, milija pripadnika profesije, izvučete one koji hoće da sarađuju s vama, da podržavaju i da jačaju legitimitet vlasti i da svojom ekspertizom to podržavaju, tako što će reći ja sam novinar, ali ću napisati tekst. Pogledajte ovo. Ovo je analiza BIRODI-a. Ovo su televizije sa nacionalnom frekvencijom po mesecima. Ovo je procenat pozitivnog predstavljanja Aleksandra Vučića. Imate 90% skoro sve televizije. I onda, kao da je neko naredio, spušteno je tokom maja i juna na nekih 30-40%, da bi u septembru se ponovo diklo. Ovo je dokaz u Srbiji postoji. Ovo je 2000, znači od 20, bože, od decembra 2020. do novembra 2021. Znači, 21. Aha. Znači, ovo je godinu dana monitoringa, po mesecima, ovo je dokaz da postoji kontrola nad medijima. Znači, prosto svi mediji u istom vremenu izveštavaju sa istim procentom pozitivnog predstavljanja o jednom akteru. Televizije koje su najuticajnije. Znači, ovo je dokaz... Za vreme onih izbora koji su... Ne, znači, u posljednji godinu dana. Znači,
Čekaj, sad me zanima zašto koji bi bio je uzrok pad, tog da. Pada. Mislim, nije ne znam zašto, ali su sve televizije, pogledajte da su sve televizije otišle na dol. Televizije sa nacionalnim pokrivanjem. Ovo je dokaz za, da ovo je REM trebao, ovim je REM trebao da se bavi. Kao što je se bavio i emisijom Decenija vlasti. Treba, to je krajnje legitimno. Sad imamo kakva metodologija. Evo, znači, a ovo je urađeno po međunarodnu uporedivoj metodologiji koju koriste ODIR. Nije ovo smislio biro. Znači, prosto moramo da struku vratimo, a vratit ćemo je tako što ćemo, kažem, još jednom, strukovno udruženje imati legitimitet, a taj legitimitet se poštuje što nekako morate naterati medije da poštuju kodeks, odnosno da prihvataju sankcije samoregulatornih medija. Izvinite. Naterati medije. A znate kako? Znači, prosto ne možete da zaposlite neko ako nije novinar. A novinari, ukoliko poštuje kodeks svoje profesije, vi ne možete, prosto u definiciji, znate, znači, u definiciji vi ne... Ne treba i teda ti treba dići svest, treba osloboditi ove zadobljene. Ja mislim da ima nade za mnoge da se vrate. Što znači to? Da, to ste i rekli nekoliko puta, novinari moraju da oslobode redakcije. Da se izbode za svoju slobodu. Ja ne razumem čoveka koji radi u ovoj profesiji da na takav način obavlja. To ne znam. To je kao loš trgovac koji ne proda ništa, radi ne znam nije za šta. Ne razumem. Ali onda primi plaću. Ne razumem zašto to se ne radi u ovim većim redakcijama koje su pod državnom i vlasništvo i pod kontrolom. Zašto ljudi pristaju na to? I mi svi znamo u ličnim kontaktima šta ti ljudi kažu. Znamo iz lokalnih sredina šta ti ljudi kažu. Da oni to rade zašto moraju. Šta govore zašto nemaju, u anonimnim nemaju istraživanju. Nemaju drugi posao. Napunili smo, kao mi sada, 50. godine su ušli, ne mogu da nađu alternativu za svoj posao. I pristaju da rade propagandu. I polako tonu u propagandu, zaboravljajući uopšte da su ikad i radili u novinarstvu. A imate još gore urednike koji na to pristaju. A ima još jedan problem. Imamo i zvezde nezavisnog novinarstva koji su poslednjih 10 godina klecnuli i postali... Ima još jedan strukturalan problem. Sve više katedri na fakultetima se zovu katedri za komunikaciju, a ne za žurnalizam i novinarstvo. Nema više novinarstva. Znači, prosto ima uči se PR. Uči se PR. I generalno ja mislim društvo je doživelo poraz po meni onog trenutka, to je meni paradigma. Kad je Milorad Vučelić vraćen na velika vrata, postao ponovo urednik jedne moćne medijske kuće, čovjek koji je zaista ogadio nama svima živote koji smo, sećamo se 90. I to je baš onako paradigmatično da je on tu. Mislim da je pečat Vučelića u tom periodu 2009. a 2012. bio redak mediji gde ste mogli da pročitate nešto kritički nastrojeno prema vlasti, tako da ne bih baš... Ne delim ovo mišljenje 100%. A jel delite ovo da novinari moraju da oslobađaju redakcije? Da, moraju da. Novinari moraju da oslobode redakcije, što kaže... Da, novinari oslobode. A mislim da trebalo bi napraviti takav sistem, opet dolazimo do ovog što Zoran priča, Skupštine, da postoje za medije neki podsticaj da poštuju kodeks novinara, da poštuju pravila, da se poštuje ona programska šema koju su dali REM-u kada su otvarali televizije. Ali kakav, kolega Radomirović, kakav to podsticaj bi trebalo dati novinaru da radi svoj posao onako kako je... Dakle, za medije, za vlasnike medija, podsticaj da će pristup javnim fondovima za medije imati samo oni mediji koji poštuju kodeks novinara Srbije. A to i piše u zakonu. To piše, ali se ne primenjuje. To se ne primenjuje, nažalost. Inače bi situacija bila mnogo... Ali zbog čega? Zbog čega? Vidi, mnogo novca se podeli. Znači, mi smo novim izmenama zakona iz 14. sa tim projektnim sufinansiranjem postigli da država je obavezna da nešto izdvaja i lokalne samouprave i pokrajina. I to je dobra ideja. I kad pogledate sume koje se na godišnjem nivou izdvajaju za medije, od lokala do nacionalnog nivoa, vidite da je tu zaista mnogo novca. I kada bi on bio raspoređen po ovim pravilima, zaista bi mnoge redakcije došle do tog nekog javnog novca za projekte koji su u javnom interesu. I zaista bi tada imali ono neka cveta hiljadu cvetova i neka bude i pečata i s druge strane ne znam nija kojih novina. Ali to je ono što nemamo, znači,
nemamo scenu u kojoj će komisije biti nezavisne, u kojoj će se ceniti ko je, ima dobar projekat i u kojem neće dobijati novac države oni koji permanentno krše kodeks. A to se dešava. U proteklih 6 godina su Informer, Srpski telegraf, Alo i Kurir dobili na lokalnim konkursima skoro 1 milion evra. Pogledajte to Cepsisovo i Cenzolovkino istraživanje, vidjet ćete da je 10 puta manja kazne u ukupnom iznosu što su oni platili zbog vređanja na najbrutalniji način mnoge ljude, sudskih kazni. Znači njima su isplati još 10 puta toliko da vređaju, da ne podrštavaju i da zagađuju. Opet im se isplati zašto dobijaju pare iz državnih budžeta, ispod radara, po lokalnim samoupravama. Informer sada svuda. Znači vi imate jedan list koji ima tradiciju, od trajanja, a i toga da objavljaju ozbiljne oglase, politika, je li tako? Odlukama lokalnih samouprava su sve javne nabavke za oglašavanje lokalnih samouprava dignute na 100.000 primjeraka kao uslov, da bi Informer sve tendere dobio. A kako se utvrđuje to, Željko? Kad mi nemamo auditorski sistem. Sistem majke mi. Aha. DJ Vučićević kaže, tako, imam 100.000 i gotovo. Pa Manjo Vukotić kaže... A znate da ta publika neće ni pogledati taj oglas. Znači, za onoga ko daje oglas je mnogo isplativije, bez obzira na manji tiraž politike, da se tamo objavi zašto ljudi kupuju ozbiljne novine i zbog ozbiljnih oglasa. Lokalni samouprava, državnih institucija. Znači, oni su sve banalizovali i sve oteli. I mi sad raspravljamo kako sa njima. Tako što ćemo ih odobrovoljiti, da nas više ne tuku, maltretiraju i da nam oproste što su nam tukli, da parafraziram čuvenu rečenicu. Ali ja, naprotiv, bih vama sad na kraju samo postavila jedno potpuno drugo pitanje, pošto se stalno negde se zaboravi uopšte zašto je važna uloga medija. Zašto mi imamo medije? Pa dakle, nemamo zbog reklama. Medije imamo zato što su medije osnov javnosti. Ja, osnov javnosti. E, sad, a bez javnosti nema države, tako kaže Jürgen Habermas. E, onda sad na kraju da vas pitam sa svim tim. Znači, mi nemamo državu ako nemamo javnosti. Ako mi imamo ovakve medije i ako se ovim putem nastavi, znači pro forme, tela, zakoni koji se ne poštuju, institucije koje se ne bave svim poslom, profesija prepuštena negde sama sebi, kako se to reflektuje na stanje u društvu? Dakle, šta ćemo mi imati ako se ništa ne bude uradilo za 5 ili 10 godina? Kada je o celom društvu reč, dakle, ne samo o nama koji se bavimo novinarstvom. Ja sam napisao tekst za danas, gde sam rekao da Srbija postaje socijalna deponija, zato što ovde ostaju korumpirani, stari i bolesni. I to statistike pokazuju. Odgovor na to jeste hajka i kampanja. Koji dan, znači, ja prosto spremam knjigu, znači, deo toga, znači, su mailovi i tekstovi koje dobijam od pristalica SNS-a gde se zloupotrebljava to što sam, prosto rekao, znači, da se fokusim, znači, šta je poenta? Izgubit ćemo državu. Ako izgubimo javnost, izgubit ćemo državu. I ja sam sklon tome da mi u stvari nemamo izbore u Srbiji od 2016. godine. Po novim našim medijskim monitorinzima i onome što je dešao na izboru, mi imamo aklamaciju lične vlasti jednog čoveka. Mi nemamo izbore, jer da bismo imali izbore, moramo da imamo ovakve emisije da ćemo se sučelimo, da će političke stranke da nam... Jer pazite, mediji postoje, odnosno kampanja izborna postoji da bi građani znali na osnovu čega će da glasaju. Ako oni imaju ovakve kampanje, prosto oni će glasati, što bi se reklo, onako što bi... a da prosto neće imati relevantne informacije. I to kad pogledate izveštaje ODIR-a, od 2016. pa na ovamo, to imate prosto zapisano. Prosto u izveštajima ODIR-a, to je telo Saveta Evrope, imamo posmatračke emisije ovde, u 2016. uredno piše vlada kontroliše medije, građani nemaju pristup informacijama, vlast se propozitivno predstavlja. Isto pitanje za vas. Pa evo vidite, proteklih godina kako su 2 najveće udruženja nalazila zajednički imenitelj oko 90% stvari. Evo, ja i vlada možemo ovako emisijama da se peckamo i to je dobro. Mislim, da sučelimo stavove, da se ne slažemo neko. Ali siguran sam da u 90% stvari ćemo se složiti i ako sednemo da se dogovorimo o pravilima, o svemu onome što podrazumeva naša profesija, da ćemo se dogovoriti oko najvećih dela. I to smo u praksi pokazivali.
E sad je sva u dušu da se tako ponašaju i svi drugi, naročito politički akteri. Znači da nije onaj koji ima drugačije mišljenje od tebe, tvoj krvni neprijatelj koga ćeš ne samo da ga skloniš iz parlamenta, nego da ga zgaziš. I to se reflektuje na celo društvo. Znači mi nemamo slobodne medije, automatski nemamo slobodnu političku scenu, nemamo razmenu mišljenja i automatski društvo, što kaže Zoran, društvo pati u smislu da su institucije zadobljene, da nemamo javnost i da jednostavno smo, kako da kažem, atrofirali, retardirali u ovom periodu poslednjih 7-8 godina. I zaista ta 2015. neka prelomna godina, to smo i mi na lokalnim sredinama osetili, kada je vlast osetila moć i kada je potpuno okrenula ovaj ćurak i više se nije čak ni pretvarala da želi slobodnu medijsku scenu. Evo ja da pecnem malo Željka, mislim da nije tako tragično i da nije tako tragično svedoči vaša televizija koja radi zaista veliki posao i ja znam da se vama obraćaju ljudi koji nemaju više gde da odu i onda shvate koja je važnost medija. Svakodnevno ja u Pištaljci slušam ljude, dolaze nam ljudi koji imaju velike probleme i mi im pomažemo i onda oni shvate kolika je moć medija i sigurno će i ovo što vi radite pomoći da sve više ljudi razume novinarstvo i da razume medije i da će se boriti da bude što više medija, što više slobodnih medija i da će ceniti novinare. Znači, sad smo se složili sve sa insajderu. Je li to poruka? Da se ja pridružim, znači, zaista je dobro što postoji vaša televizija, da ne bude sad da vas vlada, vi ste u većini kod nas u članstvu. I mi se ponosimo tim. Jako je dobro što su na oba operatera. Hvala vam što ste bili naši gosti. Vama hvala što ste nas gledali. Insajderi debata sledećeg četvrtka u isto vreme. Doviđenja.